prvi kreće Kristijan. Prva pesma, ako te nije, Sergej Ćerković. Vi ste mu? Da, kolega i prijatelj drug. Je li tako? Jeste. Zajedno ste nastupali, pevali? Pa po Makedoniji, da. Po Makedoniji. Imali treme malo? Pa možda malo. Vidjet ćemo sad. Noć jedina još zna, kad dođem sam, da me dočeka osmeh njen, koristim od sna, da nisi tu, a ja umoran od svega sam. Jer bol ista je kod svi, kog tuga ujede, teško preboli, čutim s njom, da me ne čuju, cijene te, što na tebe sve me sjećaju. Ako te nije i pronašla ljubav, potraži me, bit ću ko prije. Na istom mjestu svu ljubav skriču od svih, da nikada više nikoga ne zavolim. Malo je stegnut glas, jest, ali bit će bolje. Idemo dalje, dolazimo do kandidata pod brojem 2. Adnan Jerlagić iz Mostara. Sa njim su... Brat od Dajđe Ujaka. Prijatelj. Prava stvar. Da će biti prava stvar. Biš. Jedna za drugo, takav život je moj. Nisam ljubio stvarno, vašom je broj jedna za drugo, svakoj bio sam drag, al duboko u nama to ne ostavlja trag. I u stvari srce spava sve do časa kad se javi prava. S tobom je nešto drugo, dobija glas od tajanstvenog, kao i od Marije, broj 1, i od Bekute, a Viki i Bosanac glasaju za broj 2. Nešto drugo, ti si za mene par, s tobom to traje dugo, ja sam probao sve, ja sam prošao svud, s tobom je prava stvar. S tobom je prava stvar. Dobro, čuli smo, da vidimo šta kažu, ovde za sada je 4-3. Idemo ponovo na pevača koji nastupa na podici broj 1. Kad je moglo broj 2 da peva Zdravka, može i broj 1. Kristijan Jovanov. Glavo, luda, sve se mijenja, šta će nama izmirenja? Ako nije srce vruće, sve je ma nemoguće. I ko ne želi da se mijenja, vole ga iz sažaljenja. Pamti to za u buduće, jer sad je, ma nemoguće. Promijenila riba more, rozuvara zverka kore, kožu zmija tuga boje, a ti samo tjera svoje i zapete me u bezbuđe. Živeti je nemoguće, nemoguće znaj. Oho! Dobro, hvala lepo, bio je to Kristijan Jovanov. A sada ponovo kandidat pod brojem 2. Uhvatio je i on ritam. I on džuska igra.
ne može na žalost da vidi ga žiri kao ni kandidata broj 1. U pitanju je Željko Joksimović, drska žena plava, jer plava neka njegova. Pa ima i plavi. Među ostalom. A on ima spektar u stvari. Dobro, ajmo Adane da te čujem u drugoj pesmi. Gledaš me, a ne smeš da mi priđeš, važna si, kad zovem te da siđeš, da ti srce overim, da ti pamet pomerim, pa da svima kažem da si moja. A narod mi, čudna ovih dana, sveta mi, sve osim ko sam plava, slovi me zavedi, sudbinu odredi. Bravo, ajde dođi sada, lepa si mlada, šta ću kada volim plavo. Drska ženo plava, poludela mi glava, udaraš u grudi, bravo. Neću smeđe, neću crno, šta ću kada volim plavo. Čekam ocene, Bosanac je dao i za 1 i 2, kao Jana Bekuta, kao i Viki Miljković, za sada pata karte nerešeno, 3-3-4-4. Drska ženo plava, poludela mi glava, gledaš me u oči, bravo. Hajde dođi sada, lepa si i mlada, šta ću kada volim plavo. Drska ženo plava, poludela mi glava, udaraš u grudi, bravo. Neću smeđe, neću crno, šta ću kada volim plavo. 6-6-7-7! Dobro večer, momci. Izvolite ovde kod mene. Iza vas sam. Uživali smo slušajući vas. Vidimo vrlo zanimljivu situaciju na samom početku emisije, ali čućemo i komentare stručnog žirija. Boga mi, nije se skoro desilo da budu ovako svi složni, svih sedmora. Kandidat broj 1, Kristijan Jovanov. Radoviš, Makedonija. Tako je. Kandidat broj 2, Adnan Jerlagić. Da biste došli u grad, odakle je Adnan, morate proći kroz Konjic. On je iz Mostara. 7-7, što znači nerešeno. Da, i ovde imamo dodatno natpevavanje. Divno. Znači, momci, ja ću kažem par rečenica pre nego što vi zapevate. Taman imate vremena da smislite koje će to biti pesme i posle vašeg natpevavanja. Da, da, uzmite vodu, malo osvežite se. Samo da kažem, u prošloj emisiji sam izgubio opkladu od Jelene i od Ane. Pa ovde sve mora da bude fair i pošteno, mislim, šta da radim, to je tako, rekao sam... I kad će da bude isplata? Rekao sam Karleuša umesto Jelena, to ste prošlu subotu čuli. Ali ja moram nešto drugo da kažem. Ja sam bila 100% sigurna da... Nikad nećeš priznati, jer ja nikad ne bih priznala da je moja emisija i da mogu da izmontiram, ali, eto... Pa ne mogu da izmontiram, nema tu montaža i vidi, tačno se lepo vidi. Pa možeš, pa ne možeš. Ne možeš, mislim, i možeš, ali svaka čast što nisi. I evo, ja ću biti, pošto ne, ja... Ne! Pa li... Ne, pa ne. Kako, hoćemo da gledamo tu primopredaju, šta je sad? Ja ću dam pare. Kako se, otko znate šta ću da kažem? A ma nemoj, nešto hoćeš. nemoj ništa. Nešto si tela. Sala, imala sam neopisivu želju da budem... Majka Tereza 2. Dođi. Snežana, ja zbog 500 euro ne dolazim. Ali može Saša da dođe. Naravno. Prema tome, ja bih molio... Ovde 1000 stoji. I mene se zvao Bosanac. Ne. €500 sam izgubio od Jelene. Ja ću da ne spavim. Momši, vi samo razmislite šta ćete peti. To govori da pomno ja slušamo šta pričaš. Uzmi pare. Da uzmem pare? Uzmi pare pre. Nego šta? Da kažemo da ja sve isključivo radim iz ljubavi, ali sale. I... A posle idemo u menjačnicu da proverimo jel su prave. Gledajte.
on barem ima prave. Baš si fair. Ali ja moram da kažem nešto drugo. Ali lepo ih iskoristite, da znate. Evo, kako ću ja iskoristiti? Šta da mu kupim? Ja ću svim ženskim članovima kupiti po parfem i mislim da je to lepo. Ali neka kupi, moram na tvoju bubicu, pošto se ne čujem. Šta da mu kupiš? Pa kupimo jedno 100 pakovanja kondoma. Ajde. Pošteno si. Pošteno. Neću da proširujem temu. Ovo je jedinih 500 evra što ćemo videti u ovoj sezoni. Tako da, kad malo bolje radi za ništa od parfema, ljudi, zadržat ću. Vi ste barem videli nešto, a mi još uvek ništa. Ajde da vidimo koja će sledeća. Pa za to treba da budeš malo interesantniji, duhovitiji, da ne kažem... Pa nek si ti, draga moja, da ne kažem pametniji, gospođo rejting, brzo potezniji. Gospođo rejting, nek si ti zaradila 500 evra, ja se ne žalim. Evo, ja imam. Ja sam sigurna. Ja imam, meni ne treba. Ja nemam. Ja nemam. Ovo je stvarno jedna teška godina za mene. Ako vam treba, ja znam jednu radnju strašnu gde rade ove ramove. Da uramimo. Pa da uramljete. Pa jedino ovih 500 evra da uramim, pošto se sad ovo desilo i nikad više u... Tačno. A pa nije tačno. Pa nemojte tako, uveć Saša plati opkladu i to što veća. Ja opkladu platim, a i ono drugo, dobro. Nisi platio još oni 50 evra. Koji je to? To si zapravo za 50 evra. To je sitno, sitna moja. Ne, evo li, da li što... Ovo su ti fals 50 evra, ovo su fals 50 evra sa dve. Ovdje odmah preskoči. 50 evra sa dve nule. Više nego ovih hiljadarka. Jelena i Jana, neka pogledaju, vidjet će... Pare su prave. Te sami ti treba da pošteno, vidi. Bila je u prošu subotu je bila velika polemika, dalje ovako ili onako. Ovo su zaslužene pare i to je to. Dobro. Kristijan Jovanov. Stave, sledeće subote malo da prozoveš i mene i Bosanca pravim imenom. A ne kladim se više s vama uopšte. Pa kaži, kao recimo Vuksanović, pa da se kladimo, da imamo šta si. Nemoj, deca kući plaču za tim. Što bi ja izgubio posle. Kristijan Jovanov, Radoviš, Makedonija, izvoli na sredinu. Šta ćeš da pevaš? Pa, razmislio sam polsko cveće, cveke, na makedonski. Da, kako ne. Strofa, refren, izvoli. Kako ptica majke sleta kraj vljubenite blaze im, a nije kade sme. Kako srce božur cveta vo moje to si i najmila i prokleta ti. Polsko cveke mlatne ka me pokrije, duša nek mi ljubat oblaci koga ne keš ti. Kamo cveka ta miska snatočive, ako vrst tebe se poslani, tugi bak neži. I polsko cveke, mat neka me pokrije, duša nek mi ljubac oblaci, koga ne keš ti. I kamo sreća, da mi zgasna točive, ako vrst tebe se poslani, tugi bak neži. Blagodara. Lepo. Adnan Jerlagić, Mostar. Šta pevaš, Adane? Jedina Toša. Isto Toša. E, fino. Iho. Magla na mom prozoru miriše na nevolju, noćas sam ti tako sam. Kiša pere ulice, gdje si moja ludice, još bi nešto da ti dam. I neka noćas grmi, i nek se duša mrvi, samo da ti čujem glas.
Priznajem pred svima, lutam vjekovima, tražim tebe, tražim nas. Jedina, šta si mi uradila, srce mi je pustinja, ljubav je presušila. Jedina, što me nisi pustila i kad me nisi ljubila, jedina, jedina. Dobro, hvala.